Zdravlje nema cenu, ono je merilo svih vrednosti. Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije u centru pažnje. Evo, negde centralna tema jeste zapravo zdravlje i prevencija zdravih životnih navika. Moja i vaša večerašnja gošća je Maja Janković, nutricionista, dijetetičar. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Evo, negde uvijek pričamo da je preventiva najbolji vid lečenja i to je ne da se ispostavilo da je tako, nego je dokazano 150%. Prosto večeras o nekim, o prevenciji. Govorimo i o preventivi za jedan zdrave stilove života. Zapravo, kako bi mi trebali da živimo u veoma smutna, izazovna vremena, kada nam je sve nadohvat ruke i da naravno pričamo o aktivnostima koje će se dešavati u narednom periodu i ono što je veoma bitno, o gojaznosti. Možemo slobodno da kažemo da je ne epidemija, nego pandemija, jel tako? U Srbiji, kako u svetu, preselilo se i kod nas, ali negde evo da počnemo od te preventive, možda negde najzgodnije za sve one koji se pripremaju da promene te loše navike u životima. Pa, kada je reč o preventivi, način života, naš način života u znatnoj meri utiče i na naše zdravlje. Samim tim, kada govorimo o preventivi, tu prvenstveno mislimo na onaj deo preventive gde mi možemo da utičemo, znači na faktore na koje mi možemo svesno da utičemo. Postoje i drugi faktori, kao što je nasleđe, na koje se ne može baš uticati, ali danas pričamo o onim na koje je izvodljivo uticati. Tu na prvom mestu mislim na pravilnu ishranu i fizičku aktivnost. To je nešto što u znatnoj meri može da, ako ne da pomogne da se ne pojavi bolest, onda da je odloži za neki kasniji vremenski period. Znači ne u ranom periodu života da je dobije, možda dok smo mlađi. Kada govorimo o pravilnoj ishrani, tu se prvenstveno govori u stvari o funkcionalnoj hrani. To je sam Hipokrat još u davne vremena shvatio da od hrane zavisi i sam naš organizam, koliko će biti, kako ćemo se rasti, kako ćemo se rasti i razvijati, ali isto tako i od hrane se možemo i razboliti. Savremena medicina je to i utvrdila da u stvari hrana može biti uzrok raznih bolesti, ali između ostalog što kad se jede, što kad se ne jede. Znači hrana je i jedan od uzroka nekih bolesti. I leki jeste, a može biti i izvor za nastanak bolesti. Kada govorimo o pravilnoj ishrani, tu bih vam napomenula, kada krenemo od tih zdravih stilova života, pravilnoj ishrani, znači, naravno, svi znaju, pravilna ishrana podrazumeva umerenu ishranu na prvom mestu i podrazumeva raznovrsnu ishranu. Jedna od najznačajnijih komponenti pravilne ishrane je raznovrsna ishrana, jer ne postoji namirnica koju bismo mi mogli da unesemo koja sadrži sve u jednoj namirnici. Znači, ne postoji takva namirnica, ne postoji, nego moramo jesti raznovrsno. To znači konkretno, ja moram da napomenem da je i u pravilnoj ishrani postoji pravilo koje nigde nije tako reći zapisano, ali se na neki način podrazumeva da ljudi treba da jedu hranu sa podneblja odakle su. Znači da im to bude, ne da jedu samo tu hranu, nego da im to bude osnova u nekoj pravilnoj ishrani. Znači, osnova te pravilne ishrane je da jedemo 5 puta u toku dana, 3 glavna obroka i 2 užine. Znači, užinama se smanjuje razmak između obroka, da koliko je moguće da krenemo konkretno od hleba i od namirnica, znači od testa, pita i ostalo. Znači, sa tim namirnicama treba biti umeren. Šta znači umeren? Znači, jedno parče hleba za obrok je sasvim dovoljno. Što se tiče samog izbora hleba, preporučljivo je jesti, pa kako da kažem, u ovom trenutku ne mogu baš da govorim da je uvek zdravlje, zdravo nešto, ono što je, zdravo je crno brašno, zdravo je ražano brašno i ostalo, ali gledajući tu ekonomsku stranu, ljudi masovno kupuju beli hleb, znači bez obzira koji kupite, jedite umereno. Prvenstvo se daje integralnom ražanom brašnu. Kada je reč o mlečnim proizvodima, oni trebaju da se koriste sa manjim procentom masnoće, ne baš oni sa 0% masi, jer oni više imaju hemije u sebi da bi se
otprilike održali. Pa da bi se postigao taj neki ukus. Aha. U stvari, da bi imao, da li sadržao imao taj neki dobar ukus i te organoleptičke osobine da bi zadovoljio, moraju se dodavati neki hemijski proizvodi. Vi sami znate kad kupite jogurt od 0% masti, on je jednako gust kao i onaj koji ima 2,8% masti. Da, upravo to. Onda, kada je reč o povrću, povrće normalno koristiti u ovom periodu najviše kroz salate, kuvana jela, znači sva jela treba da jedemo što više svežu hranu, međutim ili kuvanu ili pečenu hranu, što se tiče termičke obrade. Kada je reč o voću, voće se jede u periodu užine, znači ne odmah nakon obroka. To se ne jede, nego znači bar da prođe nekih 2 sata, pa onda 2 do 3 sata i onda se uzima kao užina. Što oko prepodne ili popodne između ručka i večere, kao voće se uzima. Nikako ne jesti voće posle večere. Kada je reč o mesu, ono što je zastupljeno na našem tržištu, što se tiče ekonomije, to je, da kažem, piletina je nekako nešto što je najdostupnije svima. Znači, ali crvena mesa ne treba zaboraviti. Crvena mesa posebno igraju važnu ulogu u rastu i razvoju, konkretno mlađe populacije, ali i za odrasle. Znači, crveno meso se nalazi sve ono što, kad mi kažemo anemičan sam, nema gvožđa i ostalo, pa ništa ne može da nadoknadi to kao konkretno crveno meso. Da, nikakvi vitamini i suplementi kao meso u svakom slučaju. Kao meso u suštini. I tu se posebno treba obratiti pažnju na termičku obradu, znači ili je kuvano ili je pečeno. Sve vidljive masnoće se sklone pre nego što se kreće sa konzumiranjem, sa pripremom mesa. I dodatno, ako nešto ostane, onda se pre konzumacije otprilike otklone one masnoće. Slatkiši. U toj piramidi ishrane slatkiši su negde na vrhu. Najslabija tačka. Oni se nalaze na vrhu piramide ishrane. I što otprilike znači da njih treba, sa njima treba baš biti umeren. Znači, ne preterivati i jesti ih pomalo, ponekad i pomalo, ne baš svaki dan. Znači, voće može da bude slatkiš. Ako se uzme neposredno između 2 obroka, znači jedno 2-3 sata nakon ručka, ako uzmemo voće, onda će voće biti pravi slatkiš. Znate? Iako povremeno koristimo konkretno slatkiše, neka to ne bude oni slatkiši koji su od koncentrovanog šećera, znači kupovni slatkiši i ostalo, ponekad ih možemo uzeti, ali opet kažem, ne preterivati. I na vrhu te piramide su i masti. I sa njima opet. I sa njima ne preterivati u mastima, znači jela se jedu više kuvana ili pečene iz rerne, masti dodavati tek koliko je potrebno. Tek malko, kad kažem masti, ja mislim prvenstveno na ono što je najzdravije, to je maslinovo ulje. Nema veze, ono se onako stavlja u malim količinima. Ne treba ga stavljati u većoj količini, nego u malim količinima. Da bi se zadovoljile neke potrebe. Namirnice kao što su recimo margarini, njih treba zaobilaziti u širem krugu, zato što su to namirnice od takozvanih zasićene masnoće, koje nisu dobre za naš organizam. Ali konkretno kad kaže masti, vi kada kupite, mislim na konzervu, recimo ribe skuše, unutra je riblje ulje, tu mast možete da koristite. Da, evo, to je dobra informacija. Tu mast možete da koristite. Da, pošto ljudi često procede, sve to jedu samo sardinice. Glavni problem kod nas je što smo mi u suštini neke svoje navike, ono što je bilo, banana je postala nezamenljiva, dok je recimo bundeva zapostavljena načisto. A bundeva je nešto što je konkretno voće sa naših prostora. Evo sad je vreme kada imamo divne, fantastične šljive, voće sa našeg podneblja i možemo da jedemo. Recimo, mi odemo u markete i kupimo mango, ananas, banane, avokado i tako dalje. Nekako sve dođe kao moda, jel tako, i prestiž, ne misleći prvenstveno o zdravlju. Pa dobro, sve to može ponekad, ali ja prvenstveno bih rekla da treba koristiti voće sa podneblja, konkretno i povrće sa podneblja na kom živiš. Da, prosto smo, evo, rođeni, priroda je čudo zapravo, je li tako? Da, priroda nas i na neki način tako i
odredila. Da. Kada kažemo, evo, priča ste o voću, neki ljudi mesecima, recimo, jedu samo za doručak, to bude pravi voći doručak i misle da tu negde kreću sa nekom zdravom ishranom i dobrom dijetom. Da li greše ili ne greše? Pa konkretno, voće samo za doručak ne može da bude. Da. Voće može da bude neki uvod u doručak. Znate, znači, kad kažem uvod, mislim nešto što se jede pre doručka, znači nekih sat vremena pre doručka. Samo voće, da se popije neki voćni sok ili da se popije da se pojede neko voće. Tad ima svrhe na prazan želudac ga pojesti, ali to nije doručak. Voće može da bude u kombinaciji sa drugim namirnicama deo doručka. Da. Ali samo voće doručak ne može biti. Ne može biti obrok. Voće je užina, nije obrok. Da ljudi na neki svoj način traže dijete po internetu, kombinuju, ne kombinuju namirnice, ono što je veoma bitno, negde, kada ste vi rekli umerenost, to je negde imperativ onako za sve u životu, posebno za ishranu. Evo, kada pričamo o toj umerenosti, nekako ljudi u maju, junu sete se da bi trebali da skinu neki kilogram da izgledaju top na plažama, jel tako, i bazenima, i onda to rade bez nutricioniste, bez saveta lekara i tako dalje na svoju ruku. Šta tu dobijemo, šta gubimo? Možda izgubimo neke kilograma, ali izgubimo i nešto drugo, jel da? Znači, možda negde dokom cele godine jedna umerena ishrana i dobra fizička aktivnost da bi mi bili u toj formi svakako. A posle ćemo pričati koliko je bitno fizičko sa mentalnim zdravljem. Taj sklop je fantastičan. Ali evo sada pričamo o tim brzim dijetama. Koliko su neštetne za naš organizam ako se negde, ne daj Bože, poremete recimo hormoni? Pa da vam kažem, konkretno kad je u pitanju mlađa populacija, oni su skloni tome da dijete preuzimaju direktno sa interneta i da sami sebi određuju. U stvari njima je najbitnije za što kraće vreme da izgube više kilograma. Da. Za takvu dijetu, takva dijeta se ne može održavati, znači ne može se takva dijeta držati u kućnim uslovima za kratko vreme da se gubi veliki broj kilograma, ona se mora se održati pod nadzorom nečim. Znači pod lekarskim nadzorom, između ostalog, a ono što se preporučuje, to je ako rešite da smršate, pored toga što treba da jednostavno umerenost bude prisutna tokom cele godine, da. Znači ako ne svaki dan, onda u većini, većini dana trebalo bi da budete umereni, potrudite se da kad držite dijetu, jednostavno potražite savet od ljudi kojima je to posao, da vam pomognu. Ništa na svoju ruku. Na svoju ruku. Da. Možete vi da odredite. Neko će reći ja najbolje poznajem sebe. U redu. Nema problema, ali opet dođite da se konsultujete da li je to u redu i kako se osjećate. Znači polako, jednostavno, ponekad je sama dijeta nije dovoljna. Potrebna je i fizička aktivnost zajedno sa dijetom da bi se došlo do nekog cilja. A ono što bi ja sada preporučila to je da ovo je upravo vremenski period kad još uvek možemo da držimo, da kažem, neku dijetu, da budemo malo umereniji nego što ćemo biti u periodu koji nas čeka. Jer svi znamo da dolaze zima kad jedemo i jako začinjenu hranu i slabije se krećemo i sve ostalo. Vreme slava, gosti, da, nove godine. Svi se nekako ugojimo. Tako da svaki kilogram izgubljen u ovom periodu zlata vredi. Jer tokom zime mi povratimo kilograme. Znači uvek na proleće budemo mnogo teži nego na početku jeseni, kada smo ušli u taj neki period. Zato kažem, još uvek treba voditi računa i biti, koristiti sve ono što sada ima. Znači, puno voća i puno povrća. Da, i fizička aktivnost umerena. Redovno, naravno. Redovno. Evo, koliko je to potrebno dnevno, evo, da ne računamo to po kući. To što rade žene po kući, to nije fizička aktivnost. Jer nekako se dovoljno ne oslobodite, ne opustite iz jedne u drugu prostoriju, posebno u kuhinju. To nećemo računati. Odlazak i povratak s posla, ne. Prosto, koliko je potrebno da čovjek bude danas aktivan, da bi prevenirao neke bolesti kao što su pritisak, kao što su šećer, kao što su kardiovaskularne bolesti, sve ono gde zauzimamo visoko nezahvalno mesto u Evropi? Pa sticajem okolnosti u ovom periodu, znači po kalendaru javnog zdravlja, mi u narednih mjesec dana obeležavamo dosta tih dosta praznika koji se obeležavaju, recimo prvo nas čeka sad krajem septembra mjeseca Svetski dan srca.
i sami smo svedoci da je u posljednje vreme na televiziji se maksimalno forsira fizička aktivnost, ali se fizička aktivnost forsira da ne bude individualna, nego porodična. Znači da su uključene cele porodice sa decom, fizička aktivnost. Zatim u oktobru mesecu počinje Svetski dan starih, pa onda imamo Svetski dan pravilne ishrane, pa Svetski dan mentalnog zdravlja. Znači to nas sve čeka u narednih nekih mjesec dana. A sve zajedno, kroz te zdrave stilove života, jedno na drugo utiče, povezano je. Konkretno, najviše fizička aktivnost. Smatra se da čovjek koji je aktivan 30 minuta svaki dan, van onoga što radi u kući i na poslu. Fizička aktivnost u smislu šetnje, da li će to biti brže, sporije, lagano, uzbrdo, nizbrdo, kako kome odgovara. Bitno je biti aktivan. Da li će biti na vožnjom biciklom, da li će biti u nekoj teretani, da će nekim vežbama se baviti, sasvim sve jedno. Može čak i ples. I ples je fizička aktivnost, ako ćemo realno. Znači, 30 minuta svakog dana fizičke aktivnosti smanjuje, u stvari, problem za kardiovaskularne bolesti i 50% snižava. Da. Tako da, koliko možete sad u ovom vremenskom periodu, prosto se potrudite da budete što više aktivni, a 30 minuta svaki dan cijele godine. Jer ne postoji jednostavno neka idealna fizička aktivnost. Svaka fizička aktivnost prema prosto vašim mogućnostima treba da odredite i da se prilagodite tome. Jednostavno da je ubacite u neke svakodnevne obaveze i tih 30 minuta fizičke aktivnosti. Ako ne može 30 minuta kod starijih ljudi, onda može 20 minuta ili dva puta po 15 minuta pre i popodne, zavisno koliko ljudi mogu. Ali i toliko znači. Da li sam i svesni toga zapravo? Evo, ljudi koji žive vani kažu da im je jako čudno kad ujutru u 5 sati već po 6 vide i mlađe i starije da već voze bicikl, da trče. Da li mi imamo te navike, jer se osvešćujemo? Da li smo svesni, evo rekli ste, 50% spasava nas kardiovaskularnih oboljenja. Da li imamo te dobre navike? Da li smo svesni da to radimo zbog svog zdravlja prvenstveno? Pa meni se čini po tome što ja vidim, što vi kažete kad se ustane ranije i kad pogledate koliko su ljudi aktivni, da ima dosta ljudi koji vode o tome računa, koji u stvari sve više i više. Ljudi, ne govorim samo o mladim ljudima, govorim i o starim ljudima koji su primetili koliko im znači. Znači, niko nikoga ne može da natera, nego jednostavno važno je početi. Onda ćete sami videti koliko vam znači kretanje. Bilo kakav vid kretanja, izaberite u kom delu dana. Danas, sticajem okolnosti sam vidjela da je toku leta kad su bile velike vrućine, da je suviše, čini mi se čim svane na plaži, vi možete da vidite maso ljudi koji se kreću, koji su krenuli pre vrućine da odrade neku fizičku aktivnost, da budu aktivni, što znači da polako shvataju neke stvari i koliko im znači ta fizička aktivnost. Pričamo o tome da se još malo vratimo na kombinaciju tih namirnica. Vrlo često, rekli ste, opet ponavljamo da je umerenost fantastična, dobra navika za sve u životu. Inače, ali kombinacije, recimo ako jedemo meso i povrće, pa onda mlečne proizvode i neke druge proizvode, koliko moramo da budemo bazrivi da sve organizam ne prihvati? Znate kako prosto organizam... Prosto bude nam muka onako, jednostavno kada kombinujete neke namirnice mislite da je to dobar izbor, a zapravo ne znamo šta je dobar izbor. U principu organizam će sve da prihvati, nego je stvar što ćemo mi organizam da zamorimo jednostavno varanjem određene hrane. Najprostije rečeno, kod nas je nepisano pravilo da pa čak i u svečanom ručku mi imamo krompir i meso. Da zaboravimo tu kombinaciju. Pa dobro, ne samo da zaboravimo. Ta kombinacija može da se poboljša na neki način. Objasnit ću vam to. Ali konkretno, postoje namirnice koje sadrže u sebi koncentrate ugljenih hidrata. Znači ugljene hidrate i namirnice koje sadrže belančevine. Jedne namirnice sa ugljenim hidratima zahtevaju proteinske namirnice zahtevaju kiselu sredinu za varanje. Dok, recimo, ugljeno-hidratne namirnice, te koje sadrže veću konkretno u ovom slučaju, znači meso kao
izvor proteina zahteva kiselu sredinu, dok krompir zahteva baznu sredinu. Oni se zajedno ne mogu da vare. Jedno može da čeka dok se drugo svari. U stvari, znači zadržavaju se malo duže u organima za varenje nego što je potrebno. E, dok se oni malo duže zadržavaju, dolazi do faze, faze truljenja namirnice i oni tako odlaze u creva i znači onda mi imamo osjećaj umora, osjećaj nadutosti koja se valja jer ta hrana je već došla u creva, u trulom obliku. Znači, tu je krenulo već ono što se dugo zadržala u organima za varenje. Konkretno u želucu je zadržala se malo duže. Tako da, recimo, tu kombinaciju meso sa krompirom, to se, ne kažem da ne treba kombinovati, ali kad se kombinuje, to treba takvu hranu, konkretno, ne samo takvu, nego inače, hranu treba dobro sažvakati. To dobro sažvakanje hrane podrazumeva rastapanje hrane u pljuvarci, varenje hrane započinje u ustima. I samim tim enzimi iz pljuvačke kreću da vare hranu, znači započeti varenje hrane u ustima. Konkretno, kad se jede takva hrana, jesti što manje zalogaja i dugo žvakati da bi se sa već tako natopljena hrana dolazila u želudac i olakšat ćemo varenje na neki način. Nećemo se nagutati vazduha od brze hrane i posle osjećati nadutost. Ne. Nego znači usporeno i polako jesti hranu. A konkretno krompir kada se priprema sa kao povrće ili kao dodatak mesu i ostalo, da bi se učinio što lakše da prođe, pa kombinacija recimo krompira sa blitvom ubrzava prolazak krompira. Da se on brže svari. Kuvan krompir i blitva onako kao prilog uz neko meso ili ribu može da prođe. Onda će ubrzano proći. Isto važi recimo mlečne proizvode. Mlečni proizvodi, oni se normalno koriste, ali recimo ako koristite mlečne proizvode u večernjim satima, stvaraju idealnu sredinu tokom noći da se organizam oporavi. Zato se uveče koriste mlečni proizvodi, a ne jede voće. Jer voće u organima za varenje izaziva, organizam se trudi od bazne sredine da jednostavno da neutrališe to i ne može da se odmori kako treba. Zato se voće ne jede u večernjim satima, ne treba ga kombinovati. I jesti posle večere, znači popiti. Imamo te neke navike kada ljudi kažu da previše brzo jedu i da su nekako ne mogu da promene tu naviku već 20, 30 i 50 godina. Recimo preporuka kao što jedemo takvu hranu, meso i krompir, polako, puno žvakanja i tako dalje, je li mogu da se nekako, koji su benefiti sporijeg načina ishrane, recimo. Kada neko zbrzi doručak, ručak i pojede to za 2 minuta, to je neverovatno. Pa znate koji su benefiti? U principu vi kad jedete polako, onda za relativno kraće vreme vi postajete siti. Prostim jezikom da kažem, centar za glad se isključuje. Jer vi dok sažvaćete, a treba sažvakati nekih preko 15 puta. Treba sažvakati. Jedan zalog. Jedan zalog pre nego što se proguta. Ali da nije previše veliki, nego manje zalogaje. Više, jer ti zalogaji budu onda natopljeni pljuvačkom i prolazi u organe za varenje normalno. I automatski centar za glad se isključuje. I vi ste za relativno kratko vreme siti. Znači, ne pojedete toliku količinu hrane koju pojedete ako jedete brzo u suštini. Mnogo manje vam je potrebno da ostavite sitost. Kada jedete belančevine, mislim na mleko, mlečne proizvode, meso i ostalo. To zahteva jednu sredinu koja je ne može zavisno opet od vrste mesa, od vrste mleka i ostalo. Ne vari se sve na isti način. Ali sve u svemu, otprilike nekih 2 sata je potrebno da hrana koja se pojede za jedan obrok napusti želudac i ide ka crevima. Znači, taman posle tog vremena sledi užina koja može da bude voće.
Znači, užina je, preporučivo je da užina bude voće. Da, da, i negde nekako, evo, i to je dobar, da kažemo, našim fazom kako da prevarimo sebe, isključimo centar za glad, polako jesti, yes. To je sasvim dovoljno. Tečnost, naravno, u količinama kojima je to potrebno, svakoga dana bez nje definitivno ne možemo, ali evo, neki ljudi piju vodu pre doručka, neki zalivaju se sve vreme ručkom, za vreme ručka i neki se napiju vode, onako, 2-3 čaše posle ručka, evo, i te neke zablude i ove predrasude. Pa postoji zabluda da ako popiju tečnost pre obroka, da će time napuniti želudac i da će manje da pojedu hrane. Ne, nema veze sa tim. Je li tako? Konkretno vodu treba piti otprilike 6 do 8 čaša tečnosti. Letos je tokom vrućina trebalo i više. Da. Mislim na običnu vodu, kad kažem tečnost. Ali ukupna tečnost, računa se i ogrut koji se popije i supa koja se pojede, razumete me, i sve, komplet da, tečnost, čajevi, sve u tečnom sve, stanju, da. Da, se računa. Ali pola sata pre jela i pola sata nakon jela, voda se ne pije se tečnost, konkretno. Da, ljudi da varaju želudac, jel tako, pa će manje ručati, to je apsolutno nije. Postoji još jedna kombinacija koju ljudi vrlo često primjenjuju, a nepravilna je, to je da se piju sokovi uz jelo. Recimo, nalazite se na nekoj proslavi, pijete sok dok vi ručate. Ne, sok se ne pije u toku jela. Znači, sokovi bezalkoholna pića ne piju se u toku jela. Jedino alkoholno piće koje bi trebalo, koje može da se koristi u toku jela, je vino. Znači, njega je pravilno koristiti. Normalno, za vreme obroka. U toku obroka. Da. Za vreme i ono u stvari pospešuje varenje, konkretno vino, na vino mislim. Crno-belo se jedno. Sve to umereno. Opet da. Kažem, reč umereno. Da, umerena hrana, ali da kažemo i pojačana fizička aktivnost, to bi bilo onako idealno. Svakako nikada neće biti puno šetnje, kiselnika i zdravog vazduha. Evo, samo za kraj, recimo kombinacija, dolazite na slavu i svadbu. Za predjelo imate i pršutu i kobasicu i sve mesne prerađevine. Uz to sir, kajma, kuvana jaja, paprike u pavlaci. Onda ide kombinacija čorba, recimo to je nešto što ja podržavam. Na kraju pečenje i onda neograničena količina, pogotovo mladenačke torte i tako dalje, svi žele da je probaju. Šta se desi kada mi sedimo tako i jedemo neka 2-3 sata od prilike i sve to pomešamo organizmu? Pa isto toliko, znači mi za taj vremenski period koliko sve unesemo. Hrane unesemo, sve, isto toliko vremena je potrebno da se organizam oporavi. I to je za organizam, to je mučenje. Mučenje organizma, znate, na neki način. Da. Ne treba misliti da je time kad se završila ta svečanost i taj naš veliki obrok, da je se organizam, ne. Mi ne osjećamo umor organa za varenje, ali ćemo ostiti, ako ništa, pa ćemo nešto, neku muku ili neku nadutost, to ćemo pripisati nekoj, da smo popili možda više gaziranog pića ili tako nešto, ne mora da znači. Mi smo samo mnogo hrane. Da. Ne kažem ja da ne treba jesti, svega toga treba jesti, ali ako je umereno, neće biti preterano. Znači, umereno je dovoljno, prostim jezikom da kažem. A kad je reč o torti, čak i na svadbama, uvek prođe od kad se posluži nešto na slavljima tim torte, prođe neko vreme pa se posluži torta, ne služi se torta baš odmah. Da. Posle zadnjeg dela obroka. Nego se sačeka neko vreme. Znači, taman može da dođe i desert treba pojesti. Nekad sat i po dva posle obroka, neće biti ništa strašno, ali sa desertom biti umereno. Da, da, ta kombinacija kada jedete malo sira i kajmaka, pa onda jedete pečenje, mislim, onako nelogično, samo po sebi zvuči, jel tako? To je to mučenje organizma. Na neki način mi usporavamo varenje. Da. I na neki način jednostavno organizam troši energiju na to. Evo, to je negdje prehrambeni kod nas svaka slava, svadba, svečanost, nažalost čak i sahrane, dobijaju prehrambeni karakter i tu smo negdje ne baš osvešćeni, znate. To se vidjelo prosto, treba se malo boriti protiv toga. Evo, mi negdje počinjemo
jesen ovako, sa pričama koje nam puno znače i sa savjetima koji puno znače i nada se ćemo nastaviti saradnju pa negdje malo više animirati ljude da krenu, da se bave fizičkom aktivnošću, da smanje hranu pa veći fizičku aktivnost. Mislim da je to neka mera fenomenalna za preventivu i za zdrav život. To je idealno. To je između ostalog su znaci, su ovaj, znaci zdravog života u suštini. Upravo to. Da. A onda kad smo fizički jaki i fizički onako aktivni, tu negdje se popravi mentalno zdravlje, o kome ćemo pričati nekom drugom prilikom. Taj dan će se i obeležiti za recimo mjesec i nešto dana od prilike, tako da imamo priliku da otvorimo srce ljudima koji nam mogu pomoći. Maja, hvala, ovo su bili divni savjeti, nikada ih nije mnogo. Znate, mi ćemo se vidjeti u narednom periodu, pa možda pokrenuti zajedno, možda negdje grad, dom zdravlja i televizije, da pokrenemo neke aktivnosti i da pratimo te fizičke aktivnosti ljudi i porodica. Hvala i vama, ali uvek smo raspoloženi za sve, svaku saradnju. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Mi se vidimo sutra u 18.00. Ja bih da se zahvalim frizerke Coki iz frizerskog salona Mimi, također butiku Pozitivna Megdanu i kozmetičarke Vesni Lazić na Slanuši. Prijetno večer.